Ako noć ljudi, evo idem spavat, pa da vam se javim ljudi moji. Umoran sam jako, pa idem spavat, sam spavam. Sve vas voli, naravno, pozdravljam od srca. Pa ćemo se družiti ljudima, ako Bog da sutra ne bude kiše. Iću snimati, naravno, ne brinite ništa. Eto što bi vam mogu drugo za reći. Ljudi moji, nek da vas sve volim, cijenim, poštujem. Hvala vam na podršci ogromnoj, na čestitkama za rođendan još jednom. Eto, idemo dalje, idemo zdravo, samo i tako, eto, šta bi drugo mogu da vam kažem, kroz život idemo paziti na zdravlje i dalje, i tako, 34 godine, ulazim u 35. Eto, 35 godina, iduća godina, 5.10. će biti 35, pa eto, hvala vam. Neko dragi Bog čuva, majka Božja vas i vašu obitelj. Pa ćemo se ljudi moji, naravno, gledati. Ne brinite ništa, ljudi moji. Sve vas puno voli vaš prijatelj. I cijeni Miro. Pa se vidimo ljudi, laku noć.